Da, rezervisana i za operu Verdijeva Aida u izvođenju opere Srpskog narodnog pozorišta zakazana je za 19:30 na Petrovaradinskoj tvrđavi. U toku je trenutno generalna proba, a tamo je i naša Nada Zelić. Nado, da li je sve spremno za, evo, možemo slobodno reći, operski spektakl? Milena, evo ovde su u toku poslednje pripreme kako na bini, tako i u ovom improvizovanom operskom selu. Izvođači se spremaju da odrede poslednju generalnu probu pred premijeru u sredu. A koliko je ozbiljna organizacija, u tome govori činjenica da će na bini biti preko 350 učesnika u sredu koji će pokušati da ožive ljubavnu priču staru 150 godina. Da li je sve spremno? To je pitanje za direktora opere SNP-a Aleksandra Stankovića. Hvala vam što govorite za razglednice i što ste uspeli u ovoj gužvi da izvojite vreme za nas. Kako se osjećate, evo, dva dana pred premijeru, ozbiljna priprema, ozbiljna organizacija? Tako je, dobar dan, dobrodošli u naš grad, mogu slobodno da kažem. Kao što vidite, atmosfera je prilično uzavrla. Poslednje pripreme su u toku. Danas je poslednja generalna proba i svi su veoma uzbuđeni i spremni za sutrašnji, preko sutrašnji spektakl. Evo, to sam mogla i ja da osetim. Ovde sam već neko vreme. Koliko je teško bilo, rekla sam u najave, 350 izvođača, učesnika na bini. Koliko je bilo sve teško to pripremiti? Tako je, samo sam deo muzičke pripreme i umetničke pripreme nama je u stvari najlakši, najjednostavniji. Sve ostalo je iziskivalo je veoma veliku i preciznu informaciju u organizaciju, pošto ima mnogo efekata scenskih koje mi inače ne koristimo u zatvorenom prostoru. Tako da mi smo u stvari na vreme krenuli sa pripremama i eto, nadamo se da ćemo pokazati jedan pravi spektakl u sredu. Evo, mogli smo i da čujemo, i Novosađani su mogli da vide i po društvenim mrežama o kakvoj priči je reč. Vi ćete to pokušati da oživite ovde na Petrovaradinskoj tvrđavi. Tu su svinge, tu je piramida, neće biti slonova, ali će biti konje i kočije. Kako će to izgledati u sredu? Izgledat će onako kako je kompozitor zapravo to zamislio kada je prvi put seo i prema svom, kako da kažem, prema poručbini koju je dobio da napiše ovu operu, a to je spektakularno i neotvoreno. Tako da ćemo se mi potruditi da dočaramo taj duh 19. veka kada je u stvari priprema za posetu jedne operske premijere značila jedan, mogu slobodno da kažem, ritual. Tako da sve pre predstave i sve posle predstave biće prilagođeno jednom pravom filmu. Karata za premijeru nema. Uspeli ste da prodate sve karte. Preko 2.500 karata je prodato. Kakve su generalno reakcije, evo, uoči premijere? Kako Novosađani reaguju? Tako je, mi smo prodali sve karte koje smo pripremili za publiku. Novosađani su oduševljeni. Mi smo imali jednu veoma zapaženu kampanju povodom izvođenja ove predstave. Primećeno je bukvalno u svim starosnim dobima, od onih najmlađih do onih najstarijih. Tako da ono što pokušavamo da radimo poslednjih par godina, to je da privučemo novu i mlađu publiku. Mislim da sada uspevamo u konačnici da zapravo opera će imati neku noviju publiku. Upravo tako, i opera SNP je prepoznatljiva, rekli ste i po prethodnim kampanjama. Mi vam želimo sreću, eto, u sredu i pozivamo naše gledalce, neće moći sada u sredu, ali eto, naredne izvedbe biće 18. i 28. septembra na velikoj sceni Jovan Đorđević u Srpskom narodnom pozorištu. Toliko sa Petrovaradinske tvrđave.